U organizaciji Dunavskog evroregiona 26. i 27. februara u Budimpešti će biti održana redovna skupština Asocijacije evropskih pograničnih regiona, na kojoj će prisustvovati i predstavnici evroregiona Nišava. Kako je gostujući u emisiji Bojagrada između ostalog rekao Vidojko Paneotović, pomoćnik predsednika opštine za infrastrukturu i član skupštine Asocijacije evropskih pograničnih regiona, sastanku će prisustvovati predstavnici Mađarske, Rumunije i Srbije. Tema sastanka su prošlogodišnji, ali i planirani projekti za ovu godinu. Kako Paneotović ističe, Evroregion Nišava je aplicirao 5 projekata iz oblasti omladine, sporta, turizma, ekologije i životne sredine i oblasti koje se tiču vanrednih situacija. Razmatraće se projekti koji su već se realizovali prošle godine i ono što se sprema za sledeću godinu. Mi, ja kao, evo, možda više puta ponavljam da imamo 5 projekta koji smo spremni, vidit ćemo koji će ići, to ćemo znati već u februaru, sada u Budimpeštu, sa kojim možemo da konkurišemo i ja se nadam da će neki od naših tih 5 projekata i tekako da prođu. Ima jedan projekat koji još miruje, koji smo, radimo ga, u pitanju je projekat što se tiče medicine i mi smo jedan projekat koji je prošao na više mesta u regionu Evrope, dostavili opštoj bolnici Pirot. Oni su dali to na prevod da se prilagodi njihovim potrebama i ja očekujem da ovih dana i o tome razgovaramo sa rukovodstvom bolnice, da imamo dokle se stiglo i da li možemo i s tim projektom da korišemo kod IPA fondova. Što se tiče ostalih aktivnosti Evroregiona Nišava, u saradnji sa Skupštinom opštine Pirot, Fudbalskim savezom Srbije i Udruženjem građana Ponišavlje, Evroregion će sutra u sali Skupštine opštine organizovati drugi radni sastanak članova i predstavnika Fudbalskog saveza Bugarske i Fudbalskog saveza Srbije povodom projekta Fudbalski festival Evroregion Nišava. Fudbalski festival se održava pod sloganom Hajde da igramo fudbal zajedno.